E ovako ću. Danas takozvani pravoslavci slave 19. augusta praznik preobraženja. I samo jedan dan. Ali nije smisao da slave taj praznik i da to podignu na nivo praznika, nego i da to bude samo jedan dan u godinu, već svaki dan, svako minutni san, svaki dan, svaki minut, svaki sekund, da budu preobraženi na bolje, jer je smisao univerzuma i svemira, poenta svemira je da se svako malo, svaki čovek, svako dete, svako momče i devojče, svaka žena preobražava. A to nije, pričao sam ranije i pisao sam o tome, to nije ništa spektakularno, to je samo promena načina mišljenja, promena stvaranja vizija, promena načina izražavanja i izgovaranja reči, promena načina delanja, činjenja postupaka. Preobraženje, znači pisao sam i snimao sam, mislim, promena načina, promena obrazaca. Evo ovde sad vidi se današnje moje jelo. Evo ja sam kao veri. Preobražavam se. Dosta sam, pa ponekad popijem i Coca-Cola, nekad jedem meso. E sad, hoću da ostvarim ideju koju imam od 15. godine, od 85. godine. Hteo sam da mesec dana jedem samo voće. Evo, vidi se banana, bez kesu, banana, Granny Smith jabuka, kruška, breskva i ajdar jabuka. To je moje današnje jelo. Kad bi mogu da me podržite, ali podržavam se ja sam dovoljno. Podržavam se ja sam dovoljno. Znači, idemo na voće. A, ovaj kod ima samo on motor. Šira je priča i dublja. Kako se sve spontano dogodilo i desilo ovako, kako se desilo. A za ovaj video je bitno samo da odsad pa nadalje u 30 dana jedem samo voće. Tako da i dobro, ja se trudim da održavam zdravlje i ovako. Posebno održavam zdravlje radošću i veselošću, jer kad sam radosan i vesel, i o tome sam pisao, moja svaka ćelija moga tela peva zdravljem.
kao recimo stari tineđer od 15. 16. godine, ja sam nekoliko godina, možda deceniju i po, stavljao obloge od rakije kad mi počne grudobolja, kad mi počne ovaj pluća da imam grip, ja stavim rakiju na grudi, oblogu od rakije na grudi, i spustim temperaturu tela, pošto rakija ima veću temperaturu, izvlači veću temperaturu, manju. A sad, već deceniju, dve možda, samo se umirim kad osetim da malaksavam, da mi temperatura tela se povećava, ja samo ujem se u pet ćebadi, tako da stvorim tu veću temperaturu koja će izvući telesnu manju temperaturu, i preznajem se. Ili popijem 3 limunade da ojačam imunni sistem. Tako da možeš i ti tako vrlo lako da se preobraziš, da promeniš na obrasce ponašanja, govora, činjenja, mišljenja. Neverovatno kako je to lako. Ja znam. Želim ti da i ti spoznaš. Lako je, prelako je. Hvala na slušanju, gledanju, čitanju, praćenju. Vidimo se. Svako dobro.